i treba da košti mnogo. Znači sve treba da imamo, treba da imamo jeftine satove, skupe satove. Ko što imamo jeftina kola, imamo skupa kola. Ko ima pare da priušti sebi kupuje skupo, ko nema na našim prostorima ako nemaš dovoljno novca za nešto, a nešto je preskupo, ti to moraš da izvređaš. Da, viš, ali opet kad se pokrene cela ta priča o novcu, dolazi ono pitanje koje sigurno si odgovorio milion puta, ali je nezaobilazno. Zašto ja da dam milion evra na jedan sat, kad mogu da kupim drugi za 100 evra? Šta je ta razlika koja predstavlja toliku razliku u ceni, kada oba u suštini imaju istu funkciju, a to je da pokazuju vreme? Šta nekome kao laiku moraš da kažeš da bi mu objasnio vrednost tog sata? Ovako, to je pitanje na koje mrzim da dajem odgovor. Jer kad me neko pita zašto ovaj sat košta 100.000 evra, ovaj košta 100 evra, ne želim da mu objašnjam. Mislim, ima ljudi koji stvarno to pitaju, koji pitaju jer ne znaju. A ima ljudi koji pitaju to da bi ti podrugljivo rekli kakav je taj, bavi se čoravim poslom, batali to. Uglavnom, satovi su skupi jer dolaze, skupi satovi dolaze od brendova koji postoje 150-200 godina. Znači, neko pravi satove 200 godina. Primjer radi, imamo telefoni, smart telefoni postoje 10 godina, razumeš? Neko se bavio time i pritom baterije za satove nisu postojale do 1969. Znači, taj jaz od 1730. do 1969. godine popunjen je mehaničkim satovima. Neko je trebao da sedne, da nacrta mehanizam, da smisli koji zupčanik sa kojim treba da se okači i kako treba se navijati da bi sat radio. I ta tradicija i to neko ko neko gaji 160 godina takav, pošto satovi dan danas pravi kao što su se pravili pre 150 godina, plus najvažnije od svega da se satovi ne proizvode u Bangladešu, Maleziji, ne proizvode se u zemljama trećeg sveta. Većina satova dolazi iz Švajcarske. I sad ti treba, evo napravimo, to je prosta matematika za nekog koji išao u osnovnu školu sam. Radni sat čoveka u Bangladešu, odnosno mjesec dana rada čoveka u Bangladešu je, na primjer, 30-50 dolara. Ljudi stvarno tamo rade za 50 dolara. Nažalost, da. Mjesec dana rada nekog u švajcarskoj industriji, bilo čemu, nije ispod 10-15 hiljada evra. A kad pričamo o satovima, mogu da ljudi mnogo više. Jer u kompanijama koje proizvode skupocene satove, njihovi inženjeri moraju da imaju minimum 15 do 20 godina iskustva da bi radili. Neko sa 20 godina iskustva, kada dođe u firmu, ne može da radi za 2-3 hiljade evra. I radni sat tog čoveka, pritom, jedan sat se proizvodi, ako pričamo o Patek Philippe i Vacheron Constantinu, proizvodi se 6 mjeseci do 2 godine. Neko sedi 2 godine i radi jedan sat. Taj sat ne može da košta. Znači, njegov proces proizvodnje, završio sam logistiku, pa ovo idem baš temeljno, proces proizvodnje tog sata, sam suv proces proizvodnje ispadne 50 hiljade evra. On ne može da košta 60 hiljade evra. Da me razumeš, znači mora da košta 150-200 hiljada, a na sve to dodaš statusni simbol koji imaju satovi, jer to jesu stvarno statusni simboli. Danas, naravno, u zavisnosti od jačine brenda, opet to ime nosi isto na ceni i opet kada pogledamo svo to vreme utrošeno u rad sata, zapravo tu se, da kažemo, opravdava ta cena. Ne mora cena da se opravdava, oni sami po sebi drže tu cenu iz razloga iz kojih drže i cene rastu iz razloga iz kojih rastu. Sad se nije promenio u periodu 6 meseci, ali cena jeste skočila. I samo mi to bilo bitno, znači da objasnim ljudima u čemu je razlika u cenama satova Seiko i ovi manji satovi se brzo sklapaju, štancaju se, prave su u fabrikama i izlaze jedan za drugim. I zato oni mogu sebi da priušte da cena bude 300-500 evra, ali kad pravite jedan sat godinu dana i na njemu radite ručno svaki deo, taj sat mora da košta mnogo, tako da i treba da košta mnogo. Znači sve treba da imamo, treba da imamo jeftine satove, skupe satove, ko što imamo jeftina kola, imamo skupa kola. Ko ima pare da priušti sebi kupuje skupo, ko nema, ne treba da vređa, zato što a dolazimo do toga, na našim prostorima ako nemaš dovoljno novca za nešto, a nešto je preskupo, ti to moraš da izvređaš. Ja često nailazim na to sa mojom publikom, iako su to meni dragi ljudi, često dobijem komentare, ovo smeće ne sme da košta više, na primjer, od 50.000 evra. I onda ja sad ne ulazim u tematiku da im objašnjam, ali žao mi je što ljudi, ako već nemaš sredstava nešto da kupiš, uživaj u lepoti izrade, uživaj u tom procesu koji je neko uložio da bi napravio remek delo. A to satovi svakako jesu.